prošle nedelje su krenula neka takmičenja koja su već završena, kao što su to sportska takmičenja, izrada likovnih i literarnih radova. Imamo kviz iz stranih jezika, takmičenje iz matematike, školsko se pogodilo baš da bude sad, bit će 7. kad ćemo i dobiti rezultate. U mlađim razredima su takođe takmičenja u likovnim radovima i sportska takmičenja. Novina je zato što su mlađi razredi i učitelji uradili jedan konkurs za predškolske ustanove gde su učestvovali predškolci u izradi oživljavanju slova. I mogu da se pohvalim da je veliki broj predškolca učestvovao u tome, urađeni su i odabrani najuspešniji radovi, tako da ćemo mi 7. da u petak, odnosno 8. u petak, da nagradimo najuspešnije radove predškolaca ovde u školi. Nešto kasnije ćemo nagraditi i najuspešnije učenike u izradi likovnih literarnih radova, kvizovima, sportskim takmičenjima u 12 časova u nastavničkoj kancelariji. Takođe ćemo se družiti sa penzionerima prethodnog dana od 12 časova u nastavničkoj kancelariji. To druženje nam uvek predstavlja zadovoljstvo da evociramo na neki način uspomene zajedno sa njima. Oni su naši najbolji i kritičari i najveća podrška za dalji rad. Takođe u petak, kad je nenastavni dan, tradicionalno radimo Vukoslavlje, to je jedna manifestacija koja je već 3. godina, kad nastavnici i učenici viših razreda u fizikulturnoj sali prave neke programe različitog karaktera, zavisno od njihovih ideja po aktivima, i to je nešto nesvakidašnje, a nešto neka manifestacija Vukolent koja sa dužom tradicijom što rade mlađi razredi ove godine na vašu sugestiju i sugestiju mnogih roditelja zbog gužve mi smo organizovali na prvom i drugom spratu, tako da će učenici dva razreda biti na jednom, a druga dva na drugom spratu, prikazati zajedničke radove koje su radili roditelji i učenici zajedno sa učiteljima. Ta izložba je prodajnog karaktera, a novac će ići u đačku zadrugu, a namena tih sredstava bit će zajedno sa zadrugarima, šta i kako, u kom pravcu ćemo to da posle uložimo. Novina je takođe što se tiče akademije koja će biti 9. u subotu u 19 časova, da će po prvi put učenici i nastavnici škole zajednički učestvovati u horu, i eto, baš nam je to drago kako će izgledati, vidjet ćemo svi zajedno tamo na sceni. I sama akademija je zamišljena da to bude relaksirajuća i da bude vesela, da prikaže talenat naših učenika u pevanju, recitovanju, u vođenju emisije, i sa dosta pouka i nekih priča koje će pokazati neke lepe stvari i usmeriti učenike na i pa čak i sve prisutne na neke prave vrednosti, a ne ove koje mi kao doživljavamo vredne, a u stvari su prolazne. Sve u svemu, nadam se da ćemo svi uživati i u programu, a mi svakako u školi uživamo kad budu te manifestacije, jer onda je to nešto posebno i za učenike i za sve nas
malo je intimnije druženje u smislu da nemamo te baš jake obaveze da pokazujemo znanje, nego pokazujemo više talenat i želju da nešto uradimo lično.